Tokom vikenda u COVID ambulanti Doma zdravlja Šid pregledano je ukupno 237 pacijenata sa respiratornim simptomima, među kojima je bilo 103 novootkrivenih slučajeva zaraze koronavirusom. Trenutno u celoj opštini ima 394 obolele osobe od COVID-19. U Šidu je početkom januara meseca bilo 30 zaraženih, a danas ima 10 puta više. Kako to objašnjavate? Trenutno je aktuelan omikron soj. Njegova karakteristika je da se jako brzo širi, da je veoma infektivan, tako da zbog toga imamo tako veliki broj zaraženih za tako kratko vreme. Problem kod omikron soja je što se vrlo lako širi u ljudskoj populaciji. Karakteristika jeste da on daje nešto blažu kliničku sliku u odnosu na prethodne sojeve, međutim to ne treba da nas ohrabri. Problem jeste zato što imamo jako veliki broj zaraženih. Procentualno najveći broj jeste lakša klinička slika, ali na tako veliki broj zaraženih je, koliko god mali procenat bio sa težom, to će opet biti veliki broj, sigurno. Znači, ne mogu sad nešto ni da pričam mnogo unapred, vidjet ćemo na kraju krajeva, ali sigurno ćemo imati znatan broj težih slučajeva koji zahtevaju i bolničko lečenje. Da li su sad protokoli lečenja drugačiji s obzirom da imamo novi soj? Protokoli lečenja nisu drugačiji, apsolutno su isti. Znači, u početnoj fazi svakako treba izbjegavati antibiotike, polivitaminska terapija, mirovanje, topli napici, odmaranje. Jako je bitno da svi koji imaju bilo kakve respiratorne tegobe ne idu kod izabranih lekara, to je jedna velika greška, bez obzira što oni misle da nemaju infekciju koronavirusom, što oni možda znaju ili što su možda preležali ranije, apsolutno to je jedna velika greška, trebaju prvo da se jave u COVID ambulantu radi dalje trijaže. Da li se svakom pacijentu koji dođe i snimaju pluća? Ne. Rengensko zračenje je štetno zračenje, tako da mi procenjujemo na osnovu anamneze, laboratorije, da li treba da se snimaju pluća ili ne. Svakako, znači, tamo gde je indikovano, mi i snimamo pluća. Imate li neku poruku za naše gledalce? Čuvajte se. U petak je zasedao krizni štab i doneo neka nova pravila koja počinju da važe od danas, a tiču se izolacije za zaražene osobe koja će trajati od sada 10 umjesto do sadašnjih 14 dana. Ukoliko neko bude želeo da prekine izolaciju ranije, moći će to da učini o trošku države posle 7 dana i taj PCR test mora biti negativan kako bi izolacija mogla da bude prekinuta. Dobra vest je da cena PCR testa na lični zahtev je smanjena sa 9.000 na 6.000, dok je cena antigenskog testa smanjena sa 3.500 dinara na 1.800 dinara.